Kod nas nema tog ipak toliko, možda jedan, pola jednog tjednika, ali nijedan dnevnik, jednostavno, nekako čini nam se, kad gledamo prema medijima u Srbiji, da stvarno je ideja napisati samo što veći skandal, bombastičnije. Jel? Evo ti odmah skandal za novine. Srbin došao u emisiju, dali mu čašu vode, voditelj ima 4 pića i hranu na stolu. Eto ti, odmah skandal, ali da. Tako, pogledaj šta, to tako neko može. Sad nas neko tako da uslika, to će reći. Stavili mu kurac iznad glave. Ali tako i jeste. Pa sam stvarno bilo nešto. Da, istina, da. Daš? Tako da... A zašto se to radi u Srbiji? Mislim, jel se kupuje to? Meni ste su isključili mikrofon kod Thompsonu, isto. Šalim se, naravno. Jel se prodaje ljudima, to? Kako da ne? Ljudima u našoj... Ja sad ne pričam za Hrvatsku, pričam za našu zemlju. Generalno je teško stanje za život, ali stvari idu na bolje. Još jednom, samo da ponovim priču. Ja sam apolitičan, ali vlast u Srbiji koja je trenutno... Ja primjećujem da se stvari... odvijaju onako kako bi trebalo što se tiče zidanja novih objekata, uređivanja parkova. Da, to svi kažu da zaista, gradi zaista Beograd, jeste da. Bolje. I ja pozdravljam stvarno ovim putem našu vladu i ono što ona radi. Iako se ja u politiku razumijem ko Marica u kriv i sa u taj plavi. U pimpek, kako kažete. U suštini, stvari idu na bolje, ali je i dalje teško. Kako se zove, ljudi... rade na poslu, nisu većina, mislim većina, neki nisu zadovoljni, eto, svojim plaćama, imaju probleme kući, ne znam, nekog je ostavila devojka, neko ima problem u braku, neko na poslu, neko je bolestan, ono, i sad on dođe kući, upali taj televizor, kako se zove, i gleda te, ne znam, reality programe, onda te polugole pevačice, te skandale, te paparaco lov, te ovo, te ono, Gleda neke stvari koje su sirove, ali ne sirove u pozitivnom kontekstu, već gole u našim medijima, u novinama se pojavljuju, ima jedan dnevni list koji može dete od 5 godina kupi, koji ti otvoriš i odmah na prvoj strani stoji gola žena neka, sa sisama, raskrečila se ovako, stoji nešto, sad tu piše, ja ne znam, navijam za Modrića, ja sam uz naše odbojkaše, ajmo Nole, svaki drugi dan je neki drugi tekst i neka druga gola žena. U suštini, stvari koje su nemoralne se jako lako serviraju, ljudi ih gledaju iz dva razloga. Prvo što vole da vide budale na televiziji u novinama, da pomisle, meni je teško, ali bar nisam budala, ko je vidi ima neko koji je u većem stranju od mene. To je prva stvar. Druga stvar je što ljudi koji ovo gledaju, te medije ovo kažu, jebote, vidi, kaže, kakva budala šta radi od sebe. I onda zove, ne znam, Slavka, komšija, odi dete, vidi ovo je budale, mi smo ekstra, kakih ima. To vole. Taj polusvet koji se vrti po žutoj štampi je potpuno isto kao saobraćajna nesreća. Mm. To je nešto loše, to je nešto ružno, toga se svi gade, ali to svi stanu da gledaju. Mm. Da li si nekad vidio na ulici saobraćajnu nesreću, gdje je bila samo policija, gdje su ljudi prolazili mirno? Mm. Ne postoji. Svi stanu da gledaju, svi kukaju, a svi gledaju. Mm. A niko, kako se zove, niko iz te stvari kad se emituje ta žuta štampa i taj polusvet i taj kiči ovo. Znaš, niko sad to, retko ko se desi da to prebaci ovo. Dešava se neko ko počne sam malo da radniša svojim mozgom. Ali većina ljudi to stanu i gledaju i ono kao, jebote, šta se dešava. Znaš, mislim, eto, ja mislim da možda iz tih razloga, ja se izvinjam tebi gledalcima ako nisam dovoljno elokventan da biste shvatili ne, ono što ja jasni. Srž, ali u suštini ljudi vole to, kako ti kažem, to sirovo, loše, to ono, daj samo te neke, te stvari koje su onako obskurne. Pa gadne, brate. Znaš, gadno je kada izađe pevačica na televiziju, znači pevačica, pazi ovo, šta govori ime, pevačica, znači da peva. Zašto pevačica koja izlazi na televiziju da peva, stavi ovolike sise, stavi dve trake preko sisa, obuče haljinu koja je ovdje izrezana da se vidi da je gola pička, da nema gaće, nabije se na štikle 12-ica. Ali iz kog razloga? 12-ica. A iz kog razloga? Obuče se da bi seo neko kući da ga izdrka na nju ili da bi neki gazda kafane
neki Sima, lupam tamo iz Beča, odakle već neki gastarbajter, da bi je pozvao, dao joj da peva i dao joj 2-3 glave više da je opegla u WC-u. Ali to tako jeste. A ljudi, vi se smijete, ali to stvarno tako jeste. Pogledaj ti sjajne pevačice, Ivana Selakov, kad se obukla tako? Jelena Tomašević, kad se ona obukla tako? Da, kad joj ne treba to. I Marija Šerifović, iako je, kako se zove, žena koja se deklariše onako kako ja ne podržam, ona peva sjajno. Kad se ona obukla ko kurva? Nikad. Ali tako i jeste. Naše pevačice se strade se oblače kao prostitutke. Sa svih strana nas filuju tim, mladi ljudi, gledajte kako možete zaštiti od toga. Sa svih strana vas filuju, bombarduju, siluju. Čujete se takvih stvari. Eto, šta da vam kažem. Gledajte ono što je dobro za vas. Verujte mi da nije ispušena priča što vam roditelji govore. Uči, budi vredan, trudi se, budi dobar. Verujte mi, nije ispušena priča. Zaista, u suštini, u životu, takve stvari i treba da budu.